Evanđelje po Marku, 6. glava. Isus nepriznat u Nazaretu. I ode odande te dođe u svoj zavičaj, a učenici njegovi iđahu za njim. A kada bi subota, poče učiti u sinagogi. I mnogi koji slušahu divljahu se govoreći, otkuda to ovome i kakva je mudrost što mu je dana? I ruke njegove čine takva čuda. Nije li ovo drvodelja, sin Marijin i brat Jakovljev i Josin i Judin i Simonov? I nisu li sestre njegove ovde kod nas? I sablažnjavahu se o njega. I govoraše im Isus da prorok nije bez časti, sem u postojbini svojoj i u rodbini svojoj i u kući svojoj. I ne mogaše onde učiniti nijednoga čuda, sem što izleči malo bolesnika, stavivši ruke na njih. I čuđaše se zbog njihovog neverovanja. Apostolska misija. I obilažaše okolna sela učeći. I dozva dvanaestoricu, poče ih slati po dvojicu i davaše im vlast nad nečistim duhovima. I zapovedi im da ništa ne uzimaju na put sem jednog štapa, ni hleba, ni torbe, ni novca u pojasu, nego obuveni u sandale i ne oblačite dve haljine. I govoraše im, gde uđete u kuću, ostanite onde, dok ne iziđete odande. A koje mesto vas ne primi i ne posluša vas, izlađeći odande, otresite prašinu sa svojih nogu za svedočanstvo njima. I otišavši, propovedahu da se ljudi pokaju, te isteraše mnoge demone, pomazivahu uljem mnoge bolesnike i lečiše ih. Smrt Jovana Krstitelja. I ču kralj Irod, jer se njegovo ime razglasi i govoraše da je Jovan Krstitelj ustao iz mrtvih, pa zato deluje sile u njemu. Drugi pak govorahu da je Ilija, a neki govorahu da je prorok, kao jedan od proroka. A Irod čuvši reče, Jovan, kome sam ocekao glavu, on usta iz mrtvih. Irod naime posla i uhvati Jovana, te ga sveza u tamnici zbog Irodijade žene svoga brata, Filipa, što se oženi njome. Jer Jovan govoraše Irodu, ne smeš ti imati žene brata svoga. A Irodijade beše kivna na njega i htede ga ubiti, ali nije mogla. Jer se Irod bojaše Jovana, znajući ga kao čoveka pravedna i sveta, te ga čuvaše. I saslušavši ga, beše u neprilici, ipak ga je rado slušao. I kada dođe pogodan dan, kada je Irod na svoj rođendan, priredi čast svojim velikašima, vojvodama i prvacima galilejskim, uđe Irodijadina ći, te zaigra i ugodi Irodu i gostima. A kralj reče devojci, zatraži od mene što god hoćeš i daću ti. I zaklejoj se, što god zaišteš od mene, daću ti do polovine svoga kraljevstva. Ona pak, izišavši, reče svojoj majci, šta da zatražim? A ona reče, glavu Jovana Krstitelja. I odmah, ušavši, brzo kralju zaiska govoreći, hoću da mi odmah daš na tanjiru glavu Jovana Krstitelja. I sneveseli se kralj vrlo, ali zbog zakletve i gostiju nehtede da je odbije. I odmah posla kralj dželata i naredi da donese Jovanovu glavu.
i otišavši odseče mu glavu u tamnici i donese njegovu glavu na tanjiru i dade je devojci, a devojka je dade svojoj majci. A učenici njegovi, čuvši, dođoše i uzeše njegovo telo i metnuše ga u grob. Isus hrani 5000 ljudi. I skupiše se apostoli oko Isusa, te mu javiše sve što učiniše i poučiše. I reče im, hajdete vi samo sami u pust kraj, pa se odmorite malo. Jer dolažahu i odlažahu mnogi, te nisu imali vremena ni da jedu. I odoše čamcem na pusto mesto nasamo. I videše ih kako odlaze i doznadoše mnogi, pa se stekoše onde pešice iz svih gradova i stigoše pre njih. I izišavši vide mnogi narod, te se sažali na njih, jer behu kao ovce bez pastira, i poče ih učiti mnogo. I pošto je vreme prilično poodmaklo, priđoše mu učenici njegovi i rekoše, mesto je pusto, a već je kasno. Otpusti ih, neka idu okolna sela i zaseoke i kupe sebi šta će jesti. A on im odgovori i reče, dajte im vi da jedu. Rekoše mu, da odemo i da kupimo hleba za 200 dinara, pa da im damo da jedu. A on im reče, koliko hlebova imate? Idite, vidite. I doznavši, rekoše, 5 i 2 ribe. I naredi im da se svi posade po grupama na zelenoj travi. I posadiše se u grupama po 100 i po 50. I uzevši onih 5 hlebova i 2 ribe, pogleda na nebo, blagoslovi i izlomi hlebove, te ih davaše učenicima da metnu pred njih. I one 2 ribe razdeli svima. I jedoše svi i nasitiše se. I podigoše punih 12 kotarica komađa hljeba i ribe. I onih što jedoše hlebove beše 5000 ljudi. Isus hode po vodi. I odmah natera svoje učenike da uđu u čamac i da idu napred na drugu stranu prema Vecajdi, dok on otpusti narod. I oprostivši se od njih, ode na brdo da se pomoli. A kada nasta veče, čamac beše nasred mora, a on sam na zemlji. I videvši ih kako se muče veslajući, jer im beše protivan vetar, oko 4. noćne straže dođe k njima idući po moru i htede da ih mimoiđe. A oni videvši ga kako ide po moru, pomisliše da je utvara, te povikaše, jer ga svi videše i uplašiše se. No onih odmah oslovi i reče im, budite hrabri, ja sam, ne bojte se. I uđe k njima u čamac i presta vetar. I divljahu se u sebi veoma, jer ne razumeše čuda sa hlebovima, nego im srce beše okorelo. I prešavši na zemlju, dođoše u Genisaret i pristaše. I kad iziđoše iz čamca, odmah ga poznaše. Optrčaše sav onaj kraj i počeše donositi bolesnike na posteljama gde su čuli da je on. I gde god je ulazio u sela ili gradove ili zaseoke, na trgovima stavljahu bolesnike i moljahu ga, da dotaknu bar rese njegove haljine, i koji god ga dotakoše, behu spaseni.